Dobroveče, poštovani gledaoci. Moje ime je Luka Čolak, a vi prisustvujete novoj epizodi kanala Mistične priče. Dobroveče još jednom i veliki pozdrav iz naše divne mistične kafane. Moj topli čaj je tu. Ja sam spreman za današnju epizodu, ali pre nego što pređemo na nju, zamolio bih vas samo da zapratite YouTube kanal kako bi bili obavešteni o svim budućim epizodama. No, tema današnje epizode je horor priča koja nosi naziv Prokletstvo mladih roditelja. Ovo je zapravo ispovest čoveka koji je preživeo ludu mladost, uspon, a potom pad od kojeg se nikada nije oporavio. Kako živjeti sa činjenicom da je za raspad porodice odgovoran dečak koji se pre više od 15 godina utopio u jezeru? Kako bi saznali? Načuljite uši i uživajte u daljem prilogu. Ljubav. Šta je to ljubav? Godinama već ispitujem sebe to pitanje, iznova i iznova. Odgovor je jednostavan. Nekada sam znao šta je, ali od tog prokletog dana sam izgubio osjećaj prema svakoj emociji. Voleo sam i bio sam voljen, ali kada se nesreća uvuče u zidove ljubavi, nastaje samo bol i patnja koji traju doveka. Takva bol se jednostavno ne može izlečiti. Ne može se zaboraviti ono što je bilo. Pogotovo kada onaj kojeg najviše volite ode na drugi svet. Bilo je to pre nekih 20-ak godina. Kao student sam se preselio iz male sredine u veliku. Nažalost, ja sam od onih ljudi koje povuče urban život i koga opiju svetla velikoga grada. Počeo sam da živim svakidašnji život nestašnog mladića, ludovao, kršio sva pravila, bludnički provodio noći uz opijanja po kafanama i urio se sa raznoraznim ženama, lepim, zgodnim, plavim, a boga mi i crnim, pa čak i sa onim koji su imali višak kila. Nisam imao problem sa time, jednostavno sam znao da uživam u životu. Rečenica koja bi me najbolje opisala u tim godinama bila je: zaljubim se 10-ak puta u roku od par minuta. I zaista jeste bilo tako. Mada evo, 2 decenije kasnije proklinjem takvog sebe i bludne stvari koje sam radio zarad užitka. Jedne, sasvim naizgled uobičajene letnje noći, desilo mi se nešto što mi je zauvek promijenilo život. U početku se činilo na bolje, ali vremenom se ispostavilo da mi je donelo samo mrak, tugu i nesreću. Te letnje noći našao sam se u krevetu sa poznatom prostitutkom koja se često provlačila po raznim medijima, novinama i televizijskim emisijama. Noć smo proveli ludo uz opijate i dosta alkohola. Znate i sami kako to već ide i kakve se sve stvari rade u takvim trenucima. Problem je što tada čovjek teško ostane priseban, pa nesvesno ume da zagorča život sebi, njoj i drugim ljudima. Nije prošlo mjesec dana od te lude noći, a meni je stigao iznenadni poziv. Zvao me je nepoznati broj. Obično se nisam javljao takvim neprilikama, ali ovaj put je bilo drugačije. Nekakav čudan osjećaj treme i straha me je stegnuo oko srca i govorio mi da podignem slušalicu. Tako sam i učinio. A onda sam čuo dobro poznat glas, umiljat nežan, ali kao pred plakanje. Nije se predstavila, ali sam je prepoznao.
Bila je to ona, prostitutka od pre mjesec dana sa kojom sam proveo noć. To me je još više zabrinulo jer se obično ne čujem sa ljudima nakon što završimo šta smo imali i uvijek se trudim da zaboravim. Ali zašto me je zvala? Šta hoće od mene? Iznova sam pitao sebe. Zvučala mi je čudno, uplašeno, ali u isto vrijeme i srećno. Nije htjela da mi kaže preko telefona o čemu je reč, a ja nisam imao hrabrosti da ispitujem. Zato smo se dogovorili da se nađemo u jednom kafiću i raspravimo šta imamo. Mislim da mi je u tom periodu otpala polovina kose sa glave. Proćelavio sam od stresa. Strahovao sam od onoga najgoreg. No, došao je dan kad smo se našli u kafiću. Ona je nešto poranila, te me je čekala za stolom, spremna da mi iznese bitnu vest. Sa ulaza sam je primijetio. Crna duga kosa, vitke noge, krupne oči i osmeh koji me je ponovo osvojio. Tako se lepo smeškala da me je terala da makar na sekund zaboravim njenu grdnu profesiju. Pozdravili smo se onako sa distance, kao da se jedva znamo. Zapravo, u tome i jeste bio problem. Mi smo se jedva poznavali. Primijetio sam da je situacija malo napeta, pa sam pokušao da opustim atmosferu sa postavljanjem regularnih pitanja. Davala mi je šture i kratke odgovore, ne zato što nije htjela da priča sa mnom, već zato što je htjela da što pre pređe na temu. Sećam se, pre nego što je izgovorila, zapalila je cigaretu i srknula gutlje i gorke kafe. Ja sam je nepomično gledao, dok mi se niz čelo slivala kapljica znoja. Momenat kasnije, orosilo mi se cijelo čelo, da bi me zatim uhvatila panika misleći da će me strefiti srčani udar. Činilo mi se da su kazaljke na satu stale. Vrijeme se usporilo, ljudi oko nas su se zaledili. A onda je progovorila, ponovo onim nežnim, drhtavim glasom. Trudna sam. Ostao sam zabezeknut. Nekoliko sekundi kasnije nisam mogao da progovorim, pa sam zapalio cigaretu i uvukao dubok dim u sebe. Otišao sam do šanka gdje sam zviznuo dva dupla viskija na brzinu, a potom se vratio do stola. Tek tada sam je upitao, kako zna da je dete moje? Ipak je ona prostitutka koja menja muškarce kao čarape. Vrlo jasno mi je rekla da je uradila biološke analize i da se sve poklapa. Ja nisam htio da poverujem u to. Burno sam odreagovao. Skoro da nisam prevrnuo 100 od besa. Ona me je uhvatila za ruku i to me je iz nekog nepoznatog razloga smirilo. Da budem iskren, u tom trenutku novosti da je trudna nisu toliko uticale na mene, koliko sam strahovao od ljubavi prema njoj. Da, dobro ste me čuli, bio sam zaljubljen u tu ženu. Nekako sam došao sebi, smirio se i ponovo seo na stolicu da muški postupim i rešim stvari onako kako mora. Razgovarali smo satima, popilo se još dosta kafi i spalilo se još više cigareta, da bi mi na posljedku svega priznala da želi zajednički život sa mnom. Želela je moje dete, želela je mene i želela je porodicu. Bilo mi je potrebno neko vrijeme da razmislim o svemu, ali generalno vrijeme mi je u tom periodu života predstavljalo veliki problem. Nisam mogao da dopustim pretjerano filozofiranje, te sam u detaljnom razgovoru sa porodicom i bližnjima doneo odluku. Prokletu odluku koja se tada činila najboljom mogućom opcijom. Od malena sam učen da slušam srce, pa sam tako i postupio. Nisam mogao protiv svojih osjećanja. Negde duboko u sebi, potajno, voleo sam tu ženu i bio sam spreman da zaboravim na njenu profesiju, svoje bludničke dane, sve samo da bih obezbedio porodicu i novorođeno dete, moga sina prvenca. Prostitutka, koju ću od sada zvati mojom ženom, je također bila spremna da se odrekne svega kako bi odgajala našeg sina. Ona je u tom trenutku zbog popularnosti i prirode posla bila
u mnogo boljem finansijskom stanju od mene. Moglo bi se reći da je bila bogata osoba. Ona i ja smo bili vođeni tim mračnim načinom življenja. Stoga smo znali da ako želimo da porodica opstane, moramo promijeniti navike iz korena. Nekako smo se skrpili, pozajmili, digli kredit, ali i uz veliku pomoć moje žene uspjeli smo da kupimo porodičnu kuću. To je bila jedna poveća kuća, daleko od bilo kojeg grada. Nalazila se na obodu jezera koje se prožimalo kroz guste četinarske šume. Onako, izgledalo je poprilično luksuzno i mirno u isto vrijeme. Kuća je bila izgrađena od kvalitetnog drveta, sa dosta prozora kroz koje se provlačila sunčeva svetlost. Imali smo veliku terasu gdje smo sjutra pili kafe, doručkovali, pa čak smo po koju noć umeli da pravimo i bioskop na otvorenom. Tada bi se moja žena koja bi držala našeg sina u naručju ljuljala na ljuljašci, dok bih ja sedeo ispruženih nogu na stoji i spijao pivo. Omiljeni deo kuće, a vjerovatno i najlepši, bio je drveni dok koji nas je vodio do jezera. Počinjao je sve od naših ulaznih vrata, pa sve do nepoznatih dubina tirkizno plave vode jezera. Često smo viđali ribice kako iskaču iz vode i sećam se, našem sinu smo govorili da to rade kako bi nam se javile. Sve je bilo kao san, baš onako kako smo tražili. Mom sinu prvencu sam dao ime Ljuban, a tepali smo mu Ljuba. Ni u najluđim snovima nisam mislio da mogu voleti nekoga toliko kao što sam voleo njega. Ako treba ruku, dao bih ruku. Ako treba život, dao bih život. Sve bih dao za njega. Bio sam tako mlad, a već sam shvatio šta znači biti roditelj. Kad bi naša deca samo znala koliko ih mi volimo. Vrijeme je prolazilo nikada brže u životu. Moram se pohvaliti da sam postao maestro kada je u pitanju menjanje pelena, kupanje i vođenje higijene u kući. Moj dečak napunio je punih 5 godina. I da se pohvalim, krenuo je očevim stopama. Bio je na putu da postane pravi srcelomac. Žao mi je samo što mu život to nije dozvolio. Kako je navršio 5 godina, Ljuba je upoznao svog novog prijatelja. Nazvali smo ga dečak iz vode. Odmah da razjasnimo, to je bio imaginarni prijatelj, iako je Ljuba tvrdio suprotno. U početku smo mislili da je to samo plod dečije mašte, ali stvari su se naglo zakomplikovale. Sve je počelo sa naizgled bezopasnim crtežima koje je Ljuba svakog novog dana crtao sve više i više. Voleo je da svoje crteže izloži na zidu i pravi kolekciju od njih. Verovatno bi bio umetnik da je još uvijek živ. No, jedne noći moja žena me je pozvala da dođem u dečiju sobu. Tamo su bili ona i Ljuba. Naravno, soba je bila u haosu. Igračke su bile razbacane na sve strane, a zidovi kao preplavljeni različitim crtežima. Žena mi se tada tiho obratila, kako ne bi uzbudila Ljubu, da dobro obratim pažnju na crteže. Učinio sam to i nije mi dugo trebalo da shvatim da su svi crteži maltane isti. Tačnije, nisu isti, ali se jedna osoba pojavljuje na svakome crtežu. Ta osoba je bio dečak iz vode. Ljuba ga je uvijek crtao nekako jezivo. Prikazivao ga je kao dečaka veoma bledog tena, očiju bez zenica, velikih podočnjaka i plavih, skoro modrih usta. Ljuba je tvrdio da je to njegov novi prijatelj koji ga često posećuje, uglavnom kada je sam. Onako zbunjeno sam mu pitao, gdje živi taj dečak? A Ljuba je bez razmišljanja odgovorio da dečak živi u jezeru pod vodom. Sećam se, žena me je samo ozbiljno pogledala i mogao sam da osjetim isto što je i ona. Strah. Te noći, kada je Ljuba legao da spava, žena i ja smo razgovarali o crtežima. Ljubinom ponašanju i njegovom novom prijatelju,
dečaku iz vode. Trudio sam se da razmišljam racionalno, te sam doneo zaključak da je to najverovatnije posljedica života u samoći. Ljuba nije imao prijatelje, niti je išao u vrtić, te je iz tog razloga, prouzrokovano samoćom, zamišljao imaginarne prijatelje i stvari koje zapravo ne postoje. Međutim, stvari se nisu popravile, postale su samo još gore. Jednog dana dok sam pio kafu na terasi i radio nešto na računaru, nisam ni primetio da je Ljuba samostalno izašao iz kuće i krenuo ka jezeru. To je bila moja greška, priznajem, jer tog dana sam ja trebao da ga čuvam kako bi moja žena mogla da uhvati nešto sna. Kako sam srknuo posljednji gutljaj kafe, ispljunuo sam ga čim sam čuo dečiji vrisak. Bio je to moj sin Ljuba koji je očajnički urlao tražeći pomoć. Odmah sam odložio računar sa strane i uspaničeno pogledao oko sebe. Nikada neću zaboraviti šta sam tada video. Ljuba je bio na kolenima pri samom kraju drvenog doka, dok ga je neko ili nešto vuklo za ruku. Izgledalo je kao da želi da ga uvuče u vodu. Hitro sam potrčao sa terase i sjurio sam se niz onaj drveni dok. Uspeo sam da spasim Ljubu, ali đavo mi nije dao mira te sam odveo Ljubu u kuću, zaključao ga i vratio se do jezera. Morao sam da provjerim u čemu je stvar. Šta se to desilo malo pre? Stao sam na ivicu doka i pogledao u tirkizno plavu vodu. Voda je bila toliko čista da se moglo vidjeti dno. Dno koje je bilo prazno. Nije bilo nikoga i ničega osim ribica koje mirno plove i par šarenih kamenja koji su rasuti po dnu. Šta se to dođavola dešava ovdje? Upitao sam sebe. Mogu da se zakunem da je nešto pokušalo da uvuče mog sina u jezero. Video sam to svojim očima. Ne znam, možda sam samo lud. Uleteo sam nazad u kuću, onako razjapuren i besan. Uhvatio sam Ljubu pod ruku i odveo ga u spavaću sobu gdje je spavala moja žena. Probudio sam ju uz reči da je vrijeme da se održi hitan i nikada ozbiljniji razgovor. Prvo sam ispričao ženi sve što se desilo na doku jezera, a potom sam upitao Ljubu šta ga je navelo na to. Moj sin me je pogledao onim bebećim, naivnim pogledom, širokih očiju i zenica. Bio je tako nevin, tako bezgrešan. Rekao mi je da ga je njegov novi prijatelj pozvao na druženje, ali kada su došli do jezera, prijatelj je od Ljube tražio da uskoče u vodu kako bi se okupali. Moj sin Ljuba se plašio vode i još uvijek nije znao da pliva, stoga logično da ga je odbio. Međutim, tada nam je Ljuba ispričao detalj koji mi je zapao za oko. Naime, rekao je da se dečak iz vode jako naljutio na njega i da je pokušao na silu da ga uvuče u vodu. Ja kao otac i glava porodice sam morao da donesem hitnu odluku i nađem rješenje problema, pošto tada, tako mlad i naivan, nisam verovao u duhove i prikaze, odlučio sam da kaznim Ljubu zbog laganja. Kazna je bila sljedeća. Nema više crtanja imaginarnog prijatelja, nema više igranja u dvorištu i nema napuštanja sobe, bar jedno nedjelju dana, a ako se stvari ne poprave, kazna će se produžiti. Tada sam mislio da postupam kao pravi otac, iskusni roditelj. Mislio sam da pomažem, ali zapravo sam samo odmagao. Kako stvari obično bivaju sa decom, problem se nikada ne može riješiti tako brzo. Stoga, kazna se produžila na još nedjelju dana. Samo što tada nisam znao da su to zadnji dani života moga sina prvenca. No, da vam ispričam kako se desilo. U tih prvih nedjelju dana kazne, moj sin je zaista poštovao sve što sam mu kazao. Nije izlazio iz sobe i također prestao je da crta jezive crteže. Međutim, postao je nekako napet, plašljiv i stegnut. Trzao se na svaki mali šum vetra.
Jedne večeri dok ga je majka uspavljivala, on joj je rekao zapanjujuće stvari. Nije mogao da se suzdrži, rekao joj je sve tajne koje su vezane za dečaka iz vode. Naime, dečak iz vode se zove Milan i živeo je decenijama u našoj kući. Tačnije, pripadao je porodici koja je živela ovde dugo godina pre nas. Milan je također bio slučajno napravljeno dete koje su roditelji naknadno zavoleli. Da budem precizniji, zavoleo ga je samo otac. Majka mu je bila luda. Ono što je moju ženu nateralo na vrisak jeste podatak da je Milan udavljen u jezeru pre više od 15 godina. Udavljen je rukama rođene majke. Čuvši to, moja žena je utonula u duboki plač i upitala je našeg sina šta Milan želi od njega. Ljuba je samo rekao da dečak iz vode želi da mu pomogne jer su isti. Obojica dolaze iz nestabilne porodice, slučajne veze i prisiljene ljubavi. Potom je dodao da je to prokletstvo koje stigne svakog roditelja pre ili kasnije. Nisam mogao da verujem u šta slušam dok mi je žena prepričavala ljubine reči. Stoga, odlučio sam da produžim kaznu na još nedelju dana, a ako slučajno ugledam dečaka iz vode, zadavit ću ga sopstvenim rukama. 5. jul 2002. godine. Pamtim taj datum jer sam tada osjetio neopisivu bol u srcu, tugu koja je poput lavirinta iz kojeg nema izlaza, apsolutni mrak u kojem nema ni tračak svetla. Tog datuma moj sin je zauvek otišao od mene. Bilo je jutro kao i svako obično. Pio sam kafu na terasi zajedno sa mojom ženom. Odložio sam kafu po strani i saopštio ženi da idem da proverim Ljubu koji je bio zatvoren u svojoj sobi. Čisto onako, roditeljska kontrola. Zaista sam se trudio da budem pravi otac. Odmah pri ulasku u dnevnu sobu, kako sam otvorio vrata, zatekao sam poplavu. Kao da je neko uzeo lonac pun vode i ispolivao ga po parketu. Otkud poplava ovde? Pomislio sam. No, taman kad sam hteo da obavestim ženu, primetio sam da ima nešto čudno u poplavi. Više mi je ličilo kao neki vodeni puteljak, no poplava. I da stvar bude strašnija, taj vodeni puteljak je vodio sve do hodnika kuće. To me je toliko zabrinulo da nisam stigao da obavestim ženu. Samo sam krenuo ka sobi moga Ljube. Do tamo me je vodio taj vodeni puteljak koji se svakim novim korakom sve više pretvarao u otiske stopala. Bili su to mali vodeni otisci nekog dečaka. Kao da se neko nevidljivo šunjao u našu kuću i otišao pravo u sobu moga sina. Poskočio sam, ne znajući da li sam više uplašen ili besan. Hitro sam otvorio vrata Ljubine sobe, ali tamo ga nisam zatekao. Sve što sam mogao da vidim jeste poplava i mokre stvari, a sve što sam mogao da osjetim jeste buđ. Koliko god da sam se trudio da ne verujem, znao sam o čemu je reč. Brže bolje sam se uputio ka svojoj ženi, a onda sam čuo vrisak. Izleteo sam iz kuće i primetio da moja žena više ne sedi na terasi. Sada je bila kod jezera. Stajala je mirno, dok je u rukama držala našeg sina Ljubu. Sećam se samo da me je oblio jak znoj dok sam gledao u treću osobu koja ne bi trebala da bude tu. Bio je to vodeni dečak, bledog tena, plavičastih usta i očiju belih bez zenica. Bio je mrtav. Ničega se više ne sećam, a možda je i bolje tako. Ne znam da li bi preživeo da sam svojim očima to video. Bilo mi je lakše kad su mi saopštili. Nekoliko mjeseci sam proveo na terapijama, uz redovne odlaske na psihijatrijske seanse. Eto, 15 godina kasnije i dalje pijem lekove za smirenje. Zvanični izveštaj policije koji sam čitao glasio je da je moja žena izvršila ubistvo našeg sina tako što ga je udavila. Bože moj, još uvek nemam odgovor šta se tu desilo.
Neka moja teorija jeste da je dečak iz vode zapravo bio oličenje zla, nekakav demon koji se namerio na našeg sina Ljubu, želeći njegovu dušu. Pošto mi je teško da poverujem da je moja žena kriva, reći ću da ju je obuzeo dečak iz vode i naterao na taj gnusan zločin. Bili smo upozoreni, znali smo od samog početka da naša ljubav nije opravdana, ali smo se trudili da je učinimo istinskom. Na posljedku svega, izgleda da je dečak iz vode pričao istinu. Ovo je bilo naše prokletstvo. Prokletstvo mladih roditelja koji nisu bili spremni na teret koji se zove život i koji su mislili da je ljubav samo reč. Ljubav je emocija čista i pravedna, zato pazite kome je pružate.